možda si trudna. Malu bebicu da dobiješ, rekao je car Miljana Kulić, sedela je sa Lazarom Čolićem i Filipom Carem u pušionici, a vrlo brzo im se pridružio i Nenad Macanović kada su pokrenuli temu o potencijalnoj trudnoći za drugarke s bebicom. Dokazaću da ga volim, cenim i poštujem. Posle rijalitija idem kod njegovog oca da vidim u čemu je problem. Mora da me primi, nema ništa protiv mene. Imam mučnine, kasni, pričala je Miljana. Možda si trudna. Malu bebicu da dobiješ, rekao je car. Naravno, svi bi voleli, mnoge stvari bi se promenile, dodala je Kulićeva i ja bih voleo, obradovao se bebica. Iako je Miljana Kulić rekla da neće imati vrelu akciju u izolaciji, ona je to porekla. Naime, nju i Lazara Ćolića Zolu je za potrčka postavio Anđelo Ranković, međutim Miljani to nije bilo pravo, pa je pozvala Nenada Macanovića bebicu da boravi sa njom u izolaciji. Njima se pridružio i Filip Car. U jednom momentu je Miljana je suptilno pokrivši sebe i bebicu preko glave, izbacila cara i Zolu iz izolacije, a ona i bebica su započeli vrelu i žestoku akciju.